Vojska Srbije je uvek spremna da pomogne i svim lokalnim samoupravama, pre svega stanovništvu Srbije. Ono što stalno ponavljam u proteklih godina dana, sve možete da izgubite, ali znanje i ono obrazovanje koje ste stekli sigurno niko ne može da vam uspe. Meni je drago da ste vi zadovoljni sa ovim što je Ministarstvo odbrane i Vojska Srbije odvojila i poklonila vam. Nadam se da ćete da imate jako puno čitaoca koji će moći da i ovde u vašoj čitaonici, ako imate, ne znam da li je vraćamo nazad, da mogu da uzimaju te knjige i da naravno uživaju u čitajući. Vojska Srbije stalno ističe da za ovih proteklih 15. godina je uništavana na sve moguće načine. Ono što je ostalo u njoj kao najznačajnije blago jeste upravo intelekt, jesu upravo stručni ljudi, jesu ljudi koji su obrazovani i zato se Vojska Srbije vraća i zato na ovaj način i radi sa svojim narodom kako radi, upravo zato što imamo veliki broj ljudi visokoškolovanih koji to i na terenu pokazuju i prenose drugima.